Kralj žaba. Nekada davno, u dalekom kraljevstvu, živeo je jedan dobri stari kralj koji je imao 3 kćeri. Sve 3 su bile lepe, ali je najmlađa bila najlepša. Devojka je bila toliko ljupka da joj se čak i sunce divilo kad bi joj obasjalo lice. Stari kralj je mudro vladao kraljevstvom, a ćerke je vaspitavao sam, jer je rano ostao udovac. Voleo ih je najviše na svetu i dao bi cijelo kraljevstvo za njihovu sreću. I dok su 2 starije princeze dane provodile u vezu, učenju stranih jezika i sviranju klavira, najmlađa se najčešće igrala napolju u dvorskoj bašti. O, kako je lepa naša bašta, kako je divan svet! Veselo je poskakivala najmlađa princeza, jureći po vasceli dan u vrtu među mirisnim ružama i ukrasnim grmljem. U blizini kraljevskog imanja nalazila se tamna šuma, a u šumi ispod stare lipe nalazio se izvor vode. Leti za vreme toplih dana devojka bi odlazila u šumu i sedela pored svežeg izvora, sklanjajući se od vrline. Kad bi joj bilo dosadno, igrala bi se zlatnom loptom. Imala je princeza mnogo igračaka u dvorcu, drvenog konjića, gumene lutke, razne kocke za slaganje, ali zlatna lopta je bila njena najdraža igračka. Bacala bi je u vis i spretno dočekivala u ruke. Jednoga dana, kad se princeza tako igrala zlatnom loptom u šumi, nije uspela da prihvati loptu bačenu u vis, te zlatna lopta pade i otkotrlja se po zemlji pravo u vodu. Jaoj! Uzviknu devojka žalosno. Nestade moja divna zlatna lopta u dubini. I zaista, zlatna lopta kako upade u vodu, tako istog trena nestade sa vidika, potonu duboko, sve do dna malog jezera koje je izvor u blizini napravio. A dno je bilo toliko duboko da se sa obale nije mogla ni nazreti. Kuku meni, zaplače mala princeza. Šta ću sad da radim? I dok je ona tako sedela i neutešno plakala na obali, odjednom sa drugog kraja začu nečiji glas. Zašto tako tužno plačeš, princezo? Upita neko, a kad princeza podiže pogled, ugleda ružnu, zelenu, ljigavu glavu žabe kreketače, koja ju je posmatrala svojim buljavim očima. Jaoj! Uplaši se princeza, pa odskoči dalje od obale, prestravljena ne samo od ružne žabe, već i od toga što ta ružna žablja glava još i govori. Ne plaši se, princezo, reče žaba. Možda ti ja mogu pomoći, pa i kamen bi se sažalio nad tolikom tvojom tugom, doda ružna zelena spodoba. Princeza se malo umiri, a bila je na bezbednoj udaljenosti od ljigave žabe koja ne bi mogla da je dohvati i isprlja svojim dugačkim jezikom, pa odgovori. Plačem jer sam izgubila svoju omiljenu igračku, zlatnu loptu. Igrala sam se sa njom ovde pored izvora, bacila sam je u vis i hvatala, ali u jednom bacanju nisam uspela da je uhvatim i ona je pala na zemlju i otkotrljala se do vode i upala na dno. Poče opet da plače mala princeza. Pa, to nije tako strašno i problem može lako da bude rešen, reče joj žaba kreketuša. Jel? Zastade odjednom princeza, obrisa suze sa obraza i pogleda u žablju glavu koja je virila iznad vode. A kako? Upita princeza. Lako, zaronim na dno, nađem tvoju zlatnu loptu, dohvatim je svojim žabljim kracima i iznesem na površinu da je tebi vratim, reče žaba. Stvarno?
Oduševi se princeza. Zaista biste to učinili za mene, gospođo žabo? Upita ona bojažljivo. Naravno, Odgovori žaba. ali imam jednu želju koju bi ti mogla meni da ispuniš. Reče. Princeza nije marila za to da li može ili ne može žabi da ispuni želju. Šta bi uostalom jedna žaba mogla da poželi, a da to princeza ne može da ispuni? Jedino o čemu je u tom trenutku mislila jeste na svoju divnu zlatnu loptu koja sada leži dole na dnu u prljavom mulju i ona ne može nikako da je dohvati. Samo reci, svaku ću ti želju ispuniti, reče brzopleto princeza, pa upita. Želiš li možda moje haljine, ili ti se sviđaju moji biseri, ili drago kamenje, dijamanti? Ne, kaži slobodno, šta želiš? Ako treba, skinuću i ovu zlatnu krunu sa glave i tebi pokloniti, ponudi princeza. Žaba je međutim prevrtala svojim buljavim očima i odmahivala zelenom ljigavom glavom. Ne želim ja ni tvoju odeću, ni tvoje bisere, ni tvoje drago kamenje. Ne treba mi čak ni tvoja zlatna kruna. Hvala lepo. Želim obećanje, reče žaba. Obećanje? Kakvo obećanje? Upita najmlađa kraljeva kći. Obećanje da ćeš me voleti, da ću sedeti pored tebe za stolom, da ću jesti zajedno sa tobom iz tvog zlatnog tanjira i piti iz tvog zlatnog pehara i da ću spavati pored tebe u tvojoj beloj čistoj postelji. Ako mi to obećaš, zaronit ću do dna, naći tvoju zlatnu loptu i doneti je tebi na površinu vode, reče žaba. Šta lupeta ova žaba? Kakvo sedenje za stolom i jedenje iz istog tanjira, ili, Bože me sačuvaj, spavanje u mojoj beloj čistoj postelji. Pa žabe ne mogu da prežive bez vode. Pristaću na to obećanje i onako ga nije moguće ispuniti, pomisli u sebi mlada princeza, pa glasno reče. Pristajem. Donesi mi moju divnu zlatnu loptu sa dna ovog jezera i dajem ti obećanje da ćeš jesti iz mog tanjira, piti iz mog pehara i spavati u mojoj beloj čistoj postelji, reče mala princeza sa gađenjem na ustima. Kad je žaba čula obećanje, zaroni duboko da potraži zlatnu loptu male princeze. Ubrzo je ugleda na samom dnu u debelom mulju, već obmotanu travama, ali bila je tako lepa da je sijala i pod vodom. Dohvati je svojim žabljim kracima i iznese na površinu. Evo ti tvoje zlatne lopte, reče žaba i izbaci loptu na travu pored male princeze. Devojka poskoči od radosti, uze svoju zlatnu loptu, opet poče da je baca u vis i hvata rukama, pa je prinese obrazu i nežno pomiluje. Draga moja drugarice, silno si mi nedostajala. Od sad ću te bolje čuvati i neću više dolaziti blizu ove vode gde možeš da mi upadneš, obeća princeza zlatnoj lopti, pa krene ka dvorcu. Ej, čekaj mene! Šta je sa obećanjem koje si mi dala? Poče da viče žaba iz vode, ali princeza se ni ne osvrnu. Nastavi dalje ka dvorcu, sve bacajući zlatnu loptu u vazduh i ponovo je hvatajući. Prolazili su dani, princeza više nije dolazila na izvor u tamnu šumu pored kraljevskog dvorca. Posle nekog vremena čak je i zaboravila na žabu i na to da je ikada izgubila loptu, a još manje se sećala obećanja koje je žabi tada dala. Jednoga dana, negde oko podneva, baš kad je kralj sa ćerkama seo za sto da ručaju, a dvorske sluge tek poslužile hranu u zlatnim tanjirima, začu se ispred vrata kraljevskog dvorca snažno kreketanje
i šljapkanje o bele mermerne stepenice. Odjednom neko zakuca na vrata i s polja doviknu: Najmlađa kraljeva kćeri, otvori mi vrata. Bila je to prevarena žaba koja je došla da traži da princeza ispuni obećanje. Devojka ustade od stola na taj poziv da vidi ko je na vratima. Proviri iza zavese kroz prozor i uplaši se. Videla je onu istu žabu koja joj je dohvatila zlatnu loptu sa dna duboke vode, kako sada stoji ispred njenih vrata i doziva je. U sekundi se seti obećanja koje je dala, pa se još više prepade, namače zavesu i vrati se za sto. Ko je to bio? Ko te doziva? Upita stari kralj najmlađu kćer. Niko, odgovori ona. Mora da je neko kad si se toliko uplašila i prebledela, dete moje. Da nije neka aždaja ili neki div? Upita otac. Nije, oče, nije ždaja ni div, već obična ružna zelena kreketava ljigava žaba, reče princeza. Ne treba da obraćamo pažnju na nju. Pa šta hoće od tebe? Upita otac radoznalo. Princeza ispriča ocu i sestrama šta se nedavno desilo. Sve po redu kako se igrala oko dvorca, ali je bilo jako vruće, pa je po običaju otišla do izvora u šumu da se osveži. Rekao sam ti da ne ideš u šumu, prekori je otac, a ona skrušeno spusti pogled pa nastavi. Znam, oče, izvini, ali u šumi je tako lepa svežina, a pored vode je divno. Ponela sam sa sobom svoju zlatnu loptu i igrala se. U jednom trenutku bacila sam je u vis, ali nisam uspela da je uhvatim i ona je pala u vodu i potonula, reče princeza i suze joj krenuše kad se seti kako je tog dana izgubila svoju omiljenu igračku. Ona zatim ispriča kako je žaba ponudila da joj pomogne i dohvatila loptu, ali je zauzvrat tražila da joj obeća da će je voleti, da će joj dozvoliti da jede iz njenog zlatnog tanjira i pije iz njenog zlatnog pehara i da će je pustiti da spava u njenom belom, čistom, mirišljavom krevetu. Nisam verovala da će žaba moći da napusti vodu i da dođe da živi sa ljudima, ali eto, ona je došla i sad je ispred vrata, reče očajna princeza. U tom se začu ponovo kucanje, a sa druge strane vrata žaba progovori. Ej, princezo, ti najmlađa, uskoro će pasti veče. Priseti se ti, princezo, na izvoru šta mi reče. Kad to ču stari kralj, naredi da se vrata otvore i da žabu donesu za sto da sa njima ruča. Obećanje koje daš moraš i da ispuniš, reče kralj najmlađoj princezi, gledajući je pravo u oči. U sljedećem trenutku vrata se otvoriše i sluge donesoše veliku zelenu ljigavu žabu buljavih očiju i staviše je pored male princeze. Dobar dan, reče uljudno žaba, a svi se začudiše kako žaba ume jasno da govori kao da je čovek. Izvinite ako prekidam ručak, ali ja sam došla da uzmem ono što mi pripada. Imam obećanje vaše kćeri da će me voleti, družiti se sa mnom i igrati se, da će mi dozvoliti da jedem iz njenog zlatnog tanjira i pijem iz njenog zlatnog pehara. A kad se umorim, da će me odvesti u svoju čistu belu mirišljavu postelju da se odmorim, reče žaba i još doda kako je to obećanje pošteno zaradila, jer je maloj princezi sa dna jezera dohvatila zlatnu loptu. Stari kralj se izvini žabi u ime svoje kćeri, pa je pozva da se pridruži zajedničkom ručku. Molim vas
Poštovana žabo, oprostite mojoj kćeri na nesmotrenosti. Ona je veoma mlada i još nije naučila da se data reč mora održati. Možda tu ima i moje krivice. Možda je nisam dobro vaspitao. Znate, otkad sam ostao udovac, sam vaspitavam moje 3 kćeri, reče kralj i predstavi druge 2 lepe devojke koje su sedele za stolom. Žaba se pokloni kralju i otmeno prihvati izvinjenje. Kako je bila veoma gladna, obrati se najmlađoj princezi. Primakni mi svoj zlatni tanjir da iz njega jedem. Gladna sam, reče žaba. Princeza je oklevala gledajući žabu sa nelagodom, ali joj otac naredi da učini onako kako je žaba tražila. Žaba je počela da jede svojim dugačkim jezikom, hvatajući zrnevlje graška sa princezinog tanjira. Princezi, kad to vide, smuči se ručak i okrene glavu na drugu stranu da ne gleda kako ljigavi žablji jezik liže tanjir i ostavlja lepljiv trag sluzi. Kad se žaba najela, zatraži od princeze da joj prinese i zlatni pehar, da iz njega popije malo vode. Princeza ne ima doše kud, već dohvati svoj zlatni pehar i prinese ga žabljim, širokim, razljapljenim usnama. Žaba ponovo isplezi svoj dugački jezik, kojim obično hvata mušice dok sedi na lokvanju, pa poče da lapće i prska na sve strane, žedno pijući vodu iz zlatnog pehara. Nisam se odavno ovako dobro najela i napila, reče žaba, oblizujući se. Mala princeza osta gladna i žedna. Gadljivo je posmatrala svoj zlatni tanjir i pehar, sa kojih se slivala žablja sluz, rešena da ih više nikad ne koristi. Nadam se da ti je prijalo, reče prezrivo mala princeza, obraćajući se žabi, na šta je otac prekorno pogleda. Bilo nam je zadovoljstvo ugostiti vas. Možemo li vas otpratiti sada do vašeg jezera? Nemojte se mučiti sami, daleki je to put. Evo, zamolit ću nekog od dvorjana da vas prenese i spusti na prvi lokvanj koji pokažete. Siguran sam da vam nedostaje, reče kralj, nadajući se da će žaba zaboraviti na posljednje obećanje i da će tako moći da poštedi najmlađu kćer obaveze da ljigavu žabu stavi i u svoj krevet. Ali njegove nade behu uzalud. Žaba ne samo što nije zaboravila na posljednje obećanje, već istog trenutka to otvoreno i zatraži. Hvala, vaše visočanstvo, na ponuđenoj pomoći. Ne žalim mnogo za starim krajem i ne nedostaje mi previše, reče žaba, pa nastavi. Dalek sam put prevalila, to je tačno, i dobrano se umorila. Ručak mi je izvrsno prijao, stomak mi je pun, a kapci se sami sklapaju. Želim da se odmorim u princezinom krevetu, u njenoj beloj, mirišljavoj postelji, reče žaba. Dalje se nije imalo kud. Obećanje je obećanje i mala princeza morala je da dozvoli velikoj zelenoj, ljigavoj žabi buljavih očiju da uđe u njen krevet i da spava. Sluga ponese žabu na sprat, gde su se nalazile odaje male princeze. Na sred princezine sobe stajala je velika bela postelja sa udobnom perjanom posteljinom i šarenim prekrivačima. Posteljina je imala baldahin sa tankim, svilenim prozirnim zavesama, a sa strane su se nalazili teški crveni zastori. Soba je bila svetla i čista, prozor širom otvoren,
a pored njega, uz masivni drveni orman, stajalo je staro veliko ogledalo u gvozdenom ramu. Kad je sluga uneo žabu u sobu, ona htede da sedne na sred kreveta, ali je sluga po naredbi princeze spusti na toaletni sto pored zida. Stavi me na krevet, želim da spavam, da se odmorim, zatraži žaba. Ne dolazi u obzir, pa da sam ti 100 puta obećala, odgovori princeza, zgrožena pri samoj pomisli da će ljigava žaba da joj sedne na meki jastuk i uštirkanu belu posteljinu. Trebalo bi da poslušaš svoga oca i da održiš obećanje, podsjeti je žaba. Već sam ga održala. Jela si iz mog zlatnog tanjira i pila iz mog zlatnog pehara. Pa zar ti nije dovoljno? Eto, možeš i da spavaš u mojoj sobi, tu na toaletnom stolu, ali ne i u mom krevetu. To ne mogu da podnesem, reče princeza. Ali ti si mi to obećala, uporna je bila žaba. Znam, ali sad sam se predomislila. Ne možeš da se predomišljaš za obećanje, reče žaba. I tekako mogu, reče princeza i leže u svoj krevet da se odmori posle popodnevnog ručka, ne obraćajući više pažnju na dosadnu zelenu žabu buljavih očiju. Pusti me u krevet, molila je žaba princezu. Biću dobra, veruj mi, stavi me na svoje uzglavlje, neprijatno mi je ovde, nastavila je žaba, ali princeza ne odgovori. Onda se žaba razljuti, pa poče da skače svuda po sobi, ostavljajući lepljiv trag na svakom komadu nameštaja koji bi dodirnula. Fuj, reče princeza prezrivo i okrene se na drugu stranu u pokušaju da ignoriše žabu i da zaspi. U sljedećem trenutku, međutim, žaba skoči na krevet, prvo na dno, a posle na samo princezino uzglavlje tik pored njene glave. Jaoj, beži od mene ti odvratna žabo! Skoči princeza kao oparena i sede na krevet. Žaba ni da mrdne. Namestila se tačno na princezin jastuk, spustila svoju veliku zelenu glavu sa buljavim očima na uštirkanu posteljinu i sklopila oči kao da spava. Sklanjaj se! Viknu princeza, ali žaba osta nepomična. Zgađena princeza je razmišljala šta da radi. Toliko ju je ljutila ova žaba, da bi je najradije tresnula o pod. Ne možeš mi ništa, provocirala je žaba princezu, otvorivši jedno buljavo oko. Naravno da mogu! Sve je ljuća i ljuća bila mala princeza, razmišljajući kako da se otarasi žabe. Jedini način bio je da je uhvati i baci, ali kako da je tako ljigavu drži u rukama. Princeza na kraju odluči da žabu ipak nekako uhvati, a posle će tražiti od služavke da baci i tu posteljinu i taj jastuk i da ispolira celu sobu, da se ni jedan, ni najmanji trag ove žabe ne zadrži u njenoj odaji. Polako se približi uzglavlju kreveta i dohvati žabu. Imam te! Rekla je princeza, držeći sa obe ruke žabu koja je pokušavala da ju se izmigolji. A onda zamahnu snažno i tresnu žabu svom snagom o pod. Gotova si, dosadna ljigava krastačo, reče princeza. Međutim, umjesto da ostane kao fleka zalepljena na podu, žaba samo odskoči sa njega, potpuno nepovređena. Zar se tako postupa sa gostima? Uvređeno reče žaba, gledajući netremice u oči razljućenu princezu, kojoj su od besa obrazi goreli kao žeravica, a lepa talasasta kosa rasula se po ramenima, dok su čupavi pramenovi leteli oko njene glave svaki put kad bi poskočila da uhvati žabu.
to joj u sljedećem trenutku i pođe za rukom. Ona opet dohvati ljigavu žabu i ponovo je tresnuo pod. I gle čuda, ona i drugi put odskoči nepovređena. Ja sam neuništiva, reče žaba, prkoseći maloj princezi. Niko nije neuništiv, ljutila se devojka što je dosadna žaba stalno izmiče. Kad je i treći put uhvatila, baci je, ali ovaj put ne u pod, već pravo ono veliko masivno ogledalo. I onda se zaista desi pravo čudo. Nestade žaba. Gde se denu nesrećnica? Reče mlada devojka, zagledajući po sobi, ali žabe nigde nije bilo. Sagnu se da pogleda ispod kreveta, zaviri iza ormana, pretraži toaletni stočić, konačno pregleda i sam krevet, bacajući jastuke i perine na pod. Ništa. Dosadna ljigava zelena žaba, buljavih očiju, kao da je u zemlju propala. Vidi ti nju, nestala. I dobro je da je nestala, sad ću bar od nje imati mira, pomisli mlada devojka. Međutim, u sljedećem trenutku, iz onog ogledala u koje je princeza bacila žabu, odjednom izađe mlad i lep princ sa krunom na glavi. Princeza se prepade, odskoči u stranu i sakri se iza zastora. Kad se malo pribrala, devojka upita neznanca. Ko si ti? Ne boj se, odgovori princ. Ja sam ona žaba što si je bacila u ogledalo. Kako žaba? Nisi ti žaba. Ta žaba je bila ružna, dosadna i ljigava. Jednom rečju nepodnošljiva. Ti nisi ništa od toga, reče princeza, milo posmatrajući lepog princa. On požuri da joj objasni. U stvari, ja nisam žaba, ja sam princ, ali me je zla vila začarala i pretvorila u žabu, a sad si me ti oslobodila i spasila, reče on nežno posmatrajući divan lik mlade princeze. Aha, reče princeza kao da razume, a zapravo joj ništa nije bilo jasno. Ni ko je zla vila, ni kako je začarala princa, ni zašto ga je začarala, a ponajmanje joj je bilo jasno kako ga je ona, bacajući žabu u ogledalo, oslobodila. Znaš, princezo, u mom kraljevstvu, koje nije tako daleko od tvog, bila je jedna zla vila koja je od mene zatražila da činim zla dela, ali ja sam to odbio. Zato me je ona začarala, pokuša da joj objasni mladi princ. Aha, reče princeza, ali kako sam ja uspela da te oslobodim te čarolije? I dalje joj nije bilo jasno. Ta zla vila rekla mi je doslovce: budi žaba krastača, kad toliko voliš ljude i ne želiš da im činiš zlo. Oni će svi da te prezru, da te se gade i da beže od tebe. Spasit ćeš se jedino ako te najlepša devojka na svetu baci u ogledalo. Eto, tako mi je govorila i bila je u pravu. Najlepša devojka na svetu me je bacila u ogledalo i čarolija je nestala, reče princ, prilazeći nežno princezi, ljubeći je u ruku. Mlada devojka se toliko zbuni, pogotovo od komplimenata koje joj je udelio lepi princ, pa spusti pogled na pod i pruži mu obe ruke. Izvini što sam te tresnula 2 puta u pod, reče ona, a princ se nasmeja, pokazujući lepe bele zube kao biseri. Ne brini, to me ništa nije bolelo. Žabe su savitljive i odskaču kao da su na trambolini, objasnio i princ. I tako se naša bajka o kralju žaba privela srećnom kraju. Njih dvoje su objavili kralju da se vole i da će da se venčaju.
Presrećan kralj odmah je naredio da se spremi velika raskošna svadba na koju je pozvao sve dvorjane i dvorske dame, a veselje je trajalo nekoliko dana. Nakon venčanja, mladi princ i princeza odoše u njegovo kraljevstvo gde su živeli srećno do kraja života. Bajku čitala Tamara Dragičević.